Bila sam zaražena koronavirusom, što je potvrđeno PCR testom 11. juna, gde sam nastavila lečenje u kućnoj samoizolaciji, kategorisana kao srednje teškoj oboleli. I pored mene, a bila sam u kontaktu sa članovima svoje porodice, gde je u izolaciji bio i moj suprug, 2 ćerke sa zetom, a i šira porodica, gde sam upoznata da i oni nisu glasali. Iz medija sam čula i saznala, pročitala da iz gradske izborne komisije nisu bili, kažu, u situaciji da pošalju ljude, zato što nisu imali adekvatnu opremu da bi nas obavestili ili došli da naše pravo iskoristimo i glasamo, gde mi je jako žao, zato što pored mene možda još 10 njih nije glasalo.